Zdravo svima, dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal. Evo još jedne odlične ideje za brz porodični ručak, ovog puta bez mesa, ali verujte, jako, jako ukusan. Naravno, može da se služi i kao prilog i kao glavno jelo. Zato ostanite uz mene i pogledajte ovaj odličan recept. Oljuštite, iseckajte i skuvajte 1 kg krompira dok ne omekša. Posebno u tiganju propržite jednu srednju glavicu crnog luka. Potom tu dodajte jednu šargarepu koju ste izrendali. I dodajte jednu crvenu papriku koju ste isekli na kockice. Sve lepo promešajte. Pa dodajte začin. Malo bibera, ovako pola kafane kašičice. Zatim suvi začin. Jednu celu kafenu kašičicu i malo belog luka u prahu. Možete dodati i svež beli luk ako više volite. Ponovo sve promešajte i ostavite minut 2 da se povrće fino isprži i lepo omekša. Evo, povrće je gotovo. I sada ćemo sačekati još malo da nam se skuva i krompir, pa nastavljamo sa daljom pripremom recepta. Nauljite keramičku posudu, pa sipajte obareni krompir. Dosta njih me je pitalo za ovu keramičku posudu, da li baš mora u njoj da se sprema jelo. Naravno da ne mora, kuvajte jelo u kojoj god posudi želite. Dodajte i proprženo povrće. Sada sve lepo izmešajte. Evo, vidite kako to i sad lepo izgleda, a verujte mi na reč, i prelepo miriše stvarno. Rednu uključite na 180 stepeni. Ulupajte 2 cijela jajeta. Dodajte 2 kašike pavlake. Decilitara mleka, jednu kašiku brašna, e sad ako baš nećete i ne volite brašno, i nemojte staviti. Dobro izmutite, da vam ne ostanu grudvice od brašna. Ja ću staviti ovde i malo jogurta, otprilike 1 decilitar. Mešati, pa preliti krompir i povrće. Ovako svuda malo ovu smesu razvucite, lepo rasporedite. Da, vidite. Stavite od gore malo suvog peršuna ili bosilja, korigano, majčinu dušicu, znači šta volite. I dodajte malo slatke začinske paprike. Prekrijte folijom, pa pecite u zagrejanoj redni 30 minuta.
Evo, dragi moji, ovaj ručak je gotov. Pogledajte vi kako lepo izgleda. Videli ste i kako se stvarno jednostavno pravi i sada nam ne preostaje ništa drugo nego da uživamo u njemu. Ja se nadam da vam se i ova ideja za zanimljiv ručak dopala. Ako jeste, vi mi ostavite vaš komentar, pišite mi da li ste pravili ovo jelo, a ja vas sve puno pozdravljam do nekog novog video recepta. Ćao! Ljudi moji, ovo je jako, jako ukusno, stvarno. Obavezno isprobajte ovaj recept.